poštovani gledalci, jutro sam pričala o nekoj izazovnoj zvijezdi, a znate koliko ja volim astrologiju, znam da znate, i znate koliko negdje se i vodim prema tome, posebno ako imam priliku da me neko uvede. A ovo je žena koju zaista u dužno poštovanje prema svim astrolozima, a poznajem ih zaista dosta, ona je za mene najbolja. Ja ću to ovako da kažem javno, ne samo zbog toga na koji način nam prenosi svoje zdravlje, nego i sama interpretacija. Njeni tekstovi su zaista nešto što mene probura kroz dan. Čak i ako su izazovni aspekti na nebu, ona nam nekako na najrealniji način objasni da je možda nekad i vrijeme da usporimo i da pročitamo pa koji tekst i da shvatimo ipak o čemu se radi. Da možda ipak toliko nije ni u nama, nego je gore u zvijezdama. Najbolja sa nama u studiju ovog jutra. Meni je zadovoljstvo što je sa mnom astrolog Jovana Milikić sa mnom u mom studiju opet. Uvijek je zadovoljstvo. Ma dan, dobro mi došlo. Dobro jutro, draga. Bolje te našla. Pre svega u letnje jutro, ovako, jedna od retkih osoba zbog koje bi se probudila u ovo doba. Moje. Tako da uvijek je zadovoljstvo doći kod tebe. I naravno preneti ono što se gore dešava, sve si ti to lepo rekla onako. Izazovno je dosta u periodu, zar ne? Naravno, jeste, ali kao i u svemu u životu mi uvijek imamo i dobru i lošu stranu određenih aspekata, samo treba znati istumačiti. Ja krenem da se ježim kad vidim najave, bit će haos, bit će ovo. Da, blicžena.rs. Bit će ili ono, stvarno ne znam, ne mogu da popamtim ove imena tih portala koji krenu sa i bit će haos i bit će sve i onda sve to prođe i naravno bude plus, minus, manje ili više haosa, ali nekako svi preteknemo što se kaže. Tako da ne volim to da vidim zato što ljude onda krene da plaši astrologija. Astrologija uopšte nije tu da ih plaši, već da im pomogne, da ih malo i zabavi, da im ulepša postojanje, da im skrene pažnju na mogućnosti koje imaju u datom trenutku i naravno da ih sačuva od nekih problema. Znači tu je kao pomoć, a ne kao nešto od čega treba da zaziru i onda se krajnje krivo interpretira astrologija, onda se stavi u isti koš sa, ne znam, proricanjima ovoga ili onoga i prosto onda sve izgubi svoju poentu. Ali dobro, tu smo, zahvaljujući vama koji nas pratite iz medija, mi, ja i moje kolege, koje stvarno astrologiju negdje doživljavamo kao prosto dar čoveku da razume šta se dešava na nebu i kako se to kako gore, tako dole prenosi na sve nas. Tvoji tekstovi su uvijek fantastični, ja uvijek volim da pročitam. Svašta nešto imamo sada i ludo i lijepo i izazovno, zaista kao što si rekla i sami život. Imamo negativne i pozitivne stvari i vatamo naše đireve puteve, idemo dalje. Doduše, eto, malo bi se posvetilo ovoj zvijezdi, naravno ne uopšte iz negativnog aspekta, samo iz nekog realnog aspekta. Ova zvijezda na A. Kaput Algol. Tako je, koja je zaista, pustit ću tebe naravno da nam objasniš, ali ona za sobom nosi u zavisi od toga kakvi su nam aspekti i dobro i loše, ali je sama po sebi onako, nije, trebamo da je se plašimo, ja to razumijem što ću da kažeš, nije kao strah me, samo sam iz fazona, možda bih ja s ovom gospođom malo opreznije, da, ali tako pa kažem. Da, pa naravno, vidiš ovako interesantno, kaput Algol, kako još zovu, je i glava meduze. Evo vidiš i ti si danas frizurom onako poprilično u Algol varijanti. A ja u životu bih rekla za u Algol varijanti, moguće da imaš negde nekog neku planetu blizu ove fiksne zvezde, zapravo treća dekada bika, iza 23. 24. stepena, već do kraja znaka bika ima uticaj fiksne zvezde kaput Algol, odnosno kasnije na 29. stepenu su i plejade. Tako da taj ceo potez krajnjih stepena znaka bika jeste malo specifičan. Uglavnom, fiksna zvezda kaput Algol se vezuje, kako kažu, za odrubljivanje glave. Sad to može da znači u prenosnom smislu da mi recimo kada imamo planetu Veneru na Algolu, u blizini Algola, da se mi recimo pogubimo u ljubavi za neke, ne mora znači bukvalno gubljenje glave, neka negativna stvar. Znači sve ima naravno, kada se malefične planete poput Marsa i Urana nađu na Algolu, kao što je to sada, ja sam baš sinoć pisala jučer tekst o tome i govorila da postoji mogućnost, pošto je Mars u znaku bika, bik simbolizuje novac, moć, Mars je muškarac, znači da neki moćan muškarac
može da bude u životnoj opasnosti, jer algol simbolizuje upravo to odrubljivanje glave. Kako smo rekli, da negde viđeniji, bogatiji, uspešniji muškarci svud na planeti imaju onako upozorenje do 21. jula da malo pripaze na svoju bezbednost, na svoje kretanje, na to sa kim ulaze u rasprave, sukobe i tako dalje. I jutros me dočeka serija poruka na stranici gde govore o tome da je pokušan atentat na Donalda Trumpa. A ti si inače i kod mene, izvini, pominjala baš Donalda Trumpa. Prošli put smo bili nevezano za zvijezdu, da je Amerika generalno na poziciji. Amerika jeste vrlo užarenom jednom periodu, svakako do kraja 2025. polovine 2026. godine, u periodu značajnih unutarnjih transformacija. Tako da i ovo što se sinoć dogodilo negde jeste jedna od stavki, između ostalog, iz te simbolike. Kao što znamo, Donald Trump je medijski magnat i izuzetno bogat, moćan čovek. Na stranu politika opet ulazi i da se nije apsolutno bavio politikom, opet bi upao u tu simboliku moćnog muškarca, znači Mars na golu, Mars u muškarci, znak bik, krajnji stepeni ukazuju na visok nivo finansijske stabilnosti i bogatstva tih ljudi. Zapravo, oni koji imaju ascendent ili imaju neku od ličnih planeta u blizini algola mogu u životu da zarade velik novac. Eto, to je ono što možda se manje zna o algolu. Naravno, sve to nosi i svoje dobre i loše strane. Kogod da ima naglašeno planete u trećoj dekadi znaka bika, uvek je negde savjet nas astrologa da osoba pripazi sa kim ulazi u sukobe, da ne bi prosto i da negde taj svoj imetak manje eksponira, da ne bi možda upala u oči. Naravno, ako se bavite javnim poslom, to je nemoguće, ali prosto možete nekim svojim ponašanjem da ne izazivate, da ne skrećete baš negativnu pozornost ljudi na sebe, i uvek postoji, kažem, šansa da se određeni aspekti ublaže ako znamo šta nam to donosi. Ja, recimo, u svom okruženju imam par ljudi koji imaju baš tog Marsa blizu fiksne zvezde kaput algol, i u principu su to ljudi koji stvarno u životu idu na sve ili ništa, i kod dama i kod gospode. Baš meni jako bliska osoba, prijateljica, ima Marsa u blizini, ne baš na algolu, ali u blizini fiksne zvezde kaput algol, i to je osoba kod koja je sve jako jasno, crno je ili belo je, nema sivoga. Naravno, kada se nađe Mars, to je Mars planeta akcije, sukoba, borbi, to je dosta izazovnije nego da je tu Venera. Ako je tu Venera, recimo ako gospoda imaju Veneru u blizini fiksne zvezde ili na fiksnoj zvezdi kaput algol, to je u toj trećoj dekadi znaka bika, velika je šansa da se radi o muškarcima koji u svojoj mladosti prosto plene pažnjom gomile izuzetno atraktivnih dama, i muškarci koji i u kasnijim godinama prosto imaju potrebu za tim nekim dokazivanjem u smislu njih kao moćnih ljubavnika, i na kraju oni imaju tu sposobnost fizičku da dugi niz godina mogu da zadrže pažnju tih dama na razne načine i tako dalje. Takođe, kada se tu nađu Merkur, primjer planeta razmišlja, to su osobe koje često gube glavu u diskusijama, u raspravama i već kako ide prema planetarnim pozicijama. No, ono što je ključna stvar, mi do 21. jula imamo Mars i Uran zajedno u blizini fiksne zvezde kaput algol u znaku bika. Ono što sam pisala, ponoviću sad ovako javno, ljudi, Uran simbolizuje elektronske stvari i tehnike. Bik novac, znači, evo, ja baš primećujem nekoliko dana unazad u aplikacijama moje banke su malo pa neki problem. Znači, ljudi, ništa se neće desiti, da razbijemo mitove, neće pasti, ne znam šta, ne znam, nećemo imati tri dana mraka na zemlji. Čitala sam ja razne gluposti. Imaju ljudi bujnu maštu, nije to smorno, nego vole kroz astrologiju neko da se razmahnu. Ali možemo imati probleme sa električnim uređajima, možemo imati požare, između ostalog, u kuhinji. Jer kada je Mars ušao u znak bika, jedan poznati beogradski lokal je izgore. Baš kad smo pisali. I baš interesantno, taj lokal, znamo o kome se radi, je poprilično onako u cveću znak bika, drveću i tako dalje. Znači, prosto ta simbolika i šuma i svega osnovog je poprilično sada aktuelna. Dakle, može biti šumskih požara do 21. jula. Baš će goreti ovako, do polovine avgusta ćemo imati ove velike vrućine. Ali ono što sam htjela da upozorim u startu, to je da negdje dam savjet, ne toliko da upozorim,
Imajte kraj sebe gotovinu ovih dana. Ne, neće vam niko pokrasti novac iz banke, da ljudi ne krenu da se plaše, ne, nije to ideja, nego jednostavno može se desiti da neki sistem online plaćanja padne, pa niste u mogućnosti da izvršite transakciju, pa gomila nekih tako sličnih neugodnosti. Da se to izbegne, eto, do nekog 21. 22. jula imajte kraj sebe gotovinu za tako neke situacije. Vodite računa gde ostavljate podatke svojih kreditnih kartica, na internetu plaćanja i te neke veće svote novca sačekajte, ostavite posle 21. jula i negde će sve biti sasvim okej. Ako letite avionom Mars do Urana, Uran simbolizuje i letove, vodite računa o tome kojim aviokompanijama poklanjate svoje poverenje, jer prosto postoji mogućnost od kvarova, nekih većih problema, pa se trudite negde da birate one proverene letove. Neka su i malo skuplji, ali bar ste sigurni da alkohol neće odraditi. Ja volim najviše kod tebe na svijetu što si uvijek nekako, i pored naravno i mašte koju ti imaš, opet si uvijek realna i uvijek pristupaš nečemu da nije nikad krajnost, niti najljepše, niti najgore, nego stavimo se tu na sredini. Ja sam isto čitala da su ljudi sad iz fazona, a meni su aspekti takvi da ja trebam da sjedim kući i sad čekaj, ti ćeš sjediš kući do 21. Bukvalno nije realno. Naravno. Ono što sam ja ispitivala sa mojom prijateljicom koja se eto bavi astrologijom, pa mi tako kad upadnemo, ja volim da je pitam šta se dešava kad sam ja u pitanju, recimo meni se pravi konjukcija kroz šestu kuću, kroz kuću zdravlja i ona je meni rekla... I posla. Da, ali rekla mi je uspori. I ja sam bila iz fazona, a meni su se desilo od kada je krenuo retrogradno Saturn, što bi isto voljela s tobom da prođem. Ne mogu reći da mi se dešava karma, ali ja ti se kunem, Jovana, ja sam pala 20 puta ovih dana. Znači, ja sam pala na sred ulice, ja sam udarila glavom o zid, laktom, ja sam napravila sebi žulj. Znači, to su sve neke žulj, sitne. Žulj, Saturn u ribama, ribe vladaju stopalima, eto pa možemo, eto ti to jeste jedna od simbolika. Super je tema, ali ja se nisam prepala, moram ti reći, nisam isto bila iz fazona kao karma, nego mi je ovo super bilo buđenje za mene prvi put u životu. Prvi put sam se probudila i bila iz fazona, aha, čekaj, pa meni jeste zapravo jedna od najvećih lekcija u životu da usporim, jer sam uvijek sam u žurbi, uvijek neđe trčim, uvijek nešto radim, a sada imam i putovanje koje mi slijedi i baš sam rekla sebi, odmori i uspori. Pa baš tako. Znaš kako, Saturn je krenuo retrogradno 1. jula i retrogradan je do nekog 12. 13. novembra. Saturn je planeta koja ne treba, baš ona ne treba da nas plaši u retrogradnom podobu. Jasno ću zašto. Saturn je vladar prošlosti i čekanja, odlaganja i nekako njegova simbolika prirodna više odgovara retrogradnom kretanju nego direktno. Kada je Saturn retro, on nas poziva negde, još pogotovo u znaku riba, da preispitamo neku dalju prošlost. Eto, recimo, ja sam poradila na nekim stvarima iz svojih nekih porodičnih odnosa i iskustva, baš kad je Saturn krenuo retrogradno, da negde vidimo šta, zbog čega nam se danas nešto dešava, uzroci se uvek nalaze u prošlosti. Pa negde možemo otići da porazgovaramo s nekim ljudima, sa psihoterapeutima, sa ljudima koji se bave možda i nekim terapijskim metodama. Evo recimo ja koristim i te Bahove kapi, svašta nešto. To nam sve može negde pomoći da neke stvari iz prošlosti zalečimo, to jeste da ih iscelimo, možda je to ispravan termin, da vidimo šta vučemo kao neki obrazac. Znači, na primjer, ako mi to iz natalnih horoskopa vidimo, ako su loši odnosi baš Saturna sa Marsom i sa Suncem, dakle, muška linija porodice, očevi, braća, ujaci, stričevi i tako dalje, su imali konflikte i mi to nosimo kao zapis u našem horoskopu. I nas to u prirodi stvari privlače muškarci koji upadaju u konflikte, u probleme, u sukobe. Ako Saturn nosi izazovne aspekte nepovoljne sa Marsom, sa Mesecom, sa Venerom, Merkurom, onda već negde da kažemo da je ta ženska linija porodice, majke, sestre, tetke i tako dalje bila kroz godine u nekim negativnim obrascima. I kad mi sagledamo šta su ti ljudi radili, mi to ovako empirijski možemo, onda vidimo koji je postupak doveo do koje posledice. Mi imamo mogućnost da te neke stvari u budućnosti popravimo. Znači, znamo kako ne treba i negde mi možemo po inerciji, jer smo naviknuti da idemo ka tome. Prosto to nas vuče. Horoskop zapravo predstavlja zbir dela naših predaka, što bližih, što daljih. Ali ako mi znamo šta se tu događalo i kakvi su ishodi bili, mi možemo svojim ponašanjem, bez obzira što nas neke stvari vuku
na neke loše postupke. Mi možemo da prokušamo ispraviti, nije lako, ali mi možemo da neutrališemo te nepovoljne aspekte, naravno uz savete ljudi koji se time bavi, prvenstveno astrolog da vam kaže šta, kako, na što da usmerite pažnju, zatim da odete kod psihoterapeuta. Ja tu uvek govorim, astrolog nije psihoterapeut, astrologija nije psihoterapija, pa da se pozabavite malo radom sa nekim obrascima koje ste poneli. Astrologija i psihoterapija vrlo mogu da sarađuju. Ja čak sa svojim psihologom vrlo često govorim na te teme i zaista postoje doktori koji su vrlo otvoreni da čuju još nešto što može da im pomogne u radu. Dakle, jedno drugo ne isključuje, i mentalna higijena je nešto na što svi moramo da obratimo pažnju. Živimo u jako brzom vremenu gde se bukvalno dan duplo ubrzao nego što je to možda bio slučaj sa generacijama naših roditelja i negde ne stižemo da razmislimo o onome što nam se događa. E kada je period retrogradnog Saturna, onda nas po prirodi nešto ne možemo, na primjer, da obavimo, negde nešto ne možemo da uradimo, nešto zastanemo i onda je prilika, ok, da odustanemo od toga, da vidimo zašto se nešto dešava i da krenemo da rešavamo stvari u korenu. Jer ako mi rešavamo posledicu, dakle, Marsa, Merkura i ostalo, a Saturna ostavimo negde, ne znamo da, na primjer, je uzrok negde u porodici, da nosimo taj obrazac po inerciji, mi ćemo konstantno upadati u iste stvari. Dakle, ako su naše majke trpele neke prosto odnose koji nisu bili zatrpljeni jer je to tako vreme nalagalo, to ne znači da mi moramo da udaramo glavom u zid u odnosima koji očito i osvedočeno ne idu. I onda ja dobijem pitanje od klijenata, pa dobro, vi ste rekli, on se uklapa u opis, da, ali još neko može da se uklopi u taj opis na neki malo bolji način, u nekom drugom periodu, zato smo tu da kažemo, ne moraš da trpiš nekoga zato što se uklopio u opis i da gledaš, što se kaže, da ideš glavom po zid. Apsolutno. Sa nekim ljudima je lakše, postoje te, što ja kažem, promenljive i nepromenljive karme, to se vidi iz natalnog horoskopa. Kada čovek ima, recimo, dosta retrogradnih planeta, njemu je jako teško. On će dobijati konstantno te lekcije da ih savlada. Naravno, on može vrlo uspešno da ih savlada i one se neće ponavljati. Obično negde oko 30. godine, oko Saturnovog tog prvog povratka, dobijemo prve neke stvari da odradimo do nekog Uranovog povratka oko 40. I otprilike to je taj neki karmički period kada najviše tih nekih stvari iz prošlosti isplivava i sa kojima trebamo da se uhvatimo u koštac. I baš je dobro da znate da ja sam ga stvarno razumjela kao samo rad na sebi. Mislim, moj rad je počeo još od prošle godine i onda shvatiš da ta karma djeluje na jedan baš poseban način. Ona se konstantno dešava i konstantno su ta buđenja i to ne prestaje. Mislim da nema taj moment, sad sam sve ukapirala. Nema. Čovek uči ceo život, kako u poslu, tako i u odnosima posebno. I, na primjer, interesantna je stvar, baš kad mi ljudi kažu ja imam Saturna u toj i toj kući, to znači da ja neću imati, ne znam, novac, ljubav, ovo i ono. To apsolutno to ne znači. Saturn, naprotiv, znači da je mesto gde se on nalazi u našem horoskopu, kao i znaci Jarca i Vodolije, znaci koji će nam se, i njihova manifestacija će nam se sigurno dogoditi. Samo o aspektu zavisi da li na lakši ili na neki teži način. Ali nekako je dobro, izvini što sam ti upala, da ja sam shvatila da je meni Saturn u ovom, sad mogu sjetiti u kojoj kući, mislim da je čak i u drugoj. Nije ni bitno, ali poenta je što sam ja nekako razumijela moje buđenje. Ja moram da prođem kroz teže da bih nekako razumijela. Ali ne u smislu kao ja sam sad žrtvena, pačena, meni se dešavaju loše stvari, ne to. Nego meni je potrebno. Da bi ti prošla, da bi ja se probudila. I onda sam ja to stvarno razumijela, ti si mi nekako pomogla zbog tvoje perspektive i generalnog gledanja i na retroplanete i na sve, nekako sam je probudila potpuno novu perspektivu i naravno kroz svoje tekstove. Jeste što ne možemo da biramo kroz ovaj život da gledamo kao da je smak svijeta, bilo šta, jer onda ne možemo da idemo kroz njega. Da li treba da nas ne plaši, ali imamo dosta retrogradnih planeta koje će se poklopiti ovo ljeto. I retrogradni Merkur i retrogradni Saturn. Prosto Saturn bude retro, on dođe u tom nekom periodu. Mislim, retrogradni Merkur bude, ajde da kažem, zavisno opet od, kad Saturn dođe, možda sam se krivo izrazila,
u neki položaj, on bude oko 5-6 meseci retrogradan, zatim imat ćemo i retrogradnog Urana tamo od avgusta meseca i već redom. Ništa to nije neobično. Prosto imali smo od negde početka januara pa sve do juna sve planete u direktnom hodu. Kada je direktan hod, onda se direktno bavimo stvarima, započinjemo novo. Kada su planete retrogradne, bavimo se malo više prošlošću. Znači sve nekako pokušavamo da izbalansiramo. I najmanji nam je problem retrogradni Merkur. Kad bolje pogledamo, on je prosto tu malo da nas onako oko tehnike, automobila, odlaganja, pomeranja, da nas možda i vrati na neka mesta. Evo recimo imat ćemo retrogradnog Merkura u avgustu mesecu od 5. do 29. avgusta. Senka njegova već kreće 17. jula. To znači recimo, pošto je letnje vreme, Merkur su putovanja. Naprimjer, možete birati neka putovanja gdje ste se jako lepo osjećali, pa se vratiti tamo, pa ponovo doživjeti neke lepe stvari. Ovo što ne mora da znači da će vam se nešto pomerati, odlagati ili tako dalje, ako radite to u simbolici. Ako nešto se i pomakne koji dan, pa zna od čega vas je to, da kažemo, sačuvalo i šta vas lepo čeka. Znate, ima ona izreka, kažu, kad sve vidim šta sam želeo, šta je Bog dao, ono, zahvalan sam mu što nisam u datom momentu dobio ono što sam želeo, jer sam kasnije dobio mnogo više. Tako da sve negde ima svoju poentu. I da se osvrnem i na Veneru kao planetu koju mnogi ljudi, recimo, tumače Veneru isključivo kroz aspekt ljubavnih odnosa. Kasnije smo već shvatili malo, ajde uz edukaciju, kolega i mene, da negde Venera, ne negde, nego simbolizuje i naše financije i naše materijalno, ali isto tako Venera je i prirodni vladalac prirodnog sedmog polja, znači odnosa i komunikacije, pored Merkura i interakcije sa drugim ljudima, sposobnosti da se donese kompromis, da se napravi taj neki sporazum, dogovor i tako dalje. I vidjet ćete često da ljudi koji imaju izazovno postavljenu Veneru ili retrogradnu Veneru imaju veliki problem s njim da naprave dogovor, da dogovor postignu, da se dogovor održi. I onda kažete, pa jupa, nemam Saturn, mi ništa ne radi, na primjer, s Venerom ili to. Da, ali i neugodan položaj Venere, retrogradnost, zatim izgonski znaci, ovna, škorpiona, device, ukazuju na to da osoba prosto teže dolazi do dogovora, do poštovanja dogovora, što sa njene, što sa strane njenih drugih nekih okolnosti i tako dalje. Tako da horoskop podrazumeva sklad svih tih planeta i prosto svaka od njih ima svoj posao, ali recimo planeta Venera i njen položaj nije samo zadužen za ljubav, već za mnoge stvari, za svetsku diplomatiju i, na primjer, za sporazume, za okončanje ratova i tako dalje, nam je ključna Venera. I ne kažu, ljubav će spasiti svet, tako je, Venera je ta koja će svojim dogovorom, svojom sposobnošću i dobrim položajima da se naprave dogovor i kompromis. Imali smo do prethodne tri sedmice Venera, Trigon, Saturn, pa su se mnogi pomirili sa nekim svojim, što ja kažem, karmičkim dužnicima. Neki su nastavili neke veze, nekima su se vratile stare ljubavi i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, nam je Venera, pored ljubavi i pored financija, ključna i za interakciju sa drugim ljudima i za postizanje dogovora sa njima. Koliko je, zapravo sve ima smisla. Sve je kompleksno i svaka planeta je jedan mali delić slagalice života. Neverovatno je, niko to kao ti ne umije da kaže, ali pošto ljude sigurno interesuje, ipak je ljeto, ipak je vrijeme avantura, ipak je vrijeme nekih lijepih stvari, lijepog tena, mora i onoga isto što čini život, ipak more liječi sve. Da li imamo ipak priliku, pored svega ovoga, za neku ljubav ili možda za neko kosmičko odnalaženje, možda neko poznavanje duša? Naravno, imali smo tri sedmice prethodne, Venera, Trigon, Saturn, stvarno koga god ste upoznali u tom nekom periodu od početka juna do 12. jula, to su odnosi koji itekako imaju materijala da traju i da u budućnosti budu kvalitetni, stabilni i tako dalje. Venera je bila u znaku Raku, Trigonu sa Saturnom u Rivama, znači romantika na sve strane. Sada nam je planeta Venera u znaku Lava, moja je natalna, ja je obožavam, ali je to jedna onako vrlo specifična i borbena Venera. Ona voli sve što sija, sve što je lepo. Ona neke nevjerovatne žene imaju Veneru u Lavu, ali nije lagano s Venerom u Lavu. Ona simbolizuje glamur, sjaj i sve to, ali simbolizuje i veliku borbu za ljubav. Posebno treća dekada Venere koja pripada Marsovoj energiji. To su žene koje imaju stvarno dosta prepreka na putu da pronađu ljubav. Pored toga, ova Venera će biti u Lavu do 6. avgusta. Do mog rođendana. Vrlo će izazovno biti postavljena prema Marsu, kvadratu prema Marsu do 21. jula aplikacijonom.
Zatim već je imala opoziciju s Plutonom, tako da su mnogi u prethodnih par dana, 5-6 dana, završili, razorili odnose, odlučili da okrenu. Znaš koliko sam čula situacija? Prekida, ali to je to kraj, nema dalje. Opet, da kažemo, opet zavisno o natalnim pozicijama, ali mnogi su jednostavno presekli neke stvari. Kvadrat sa Marsom će ukazati i da, opozicija s Plutonom, na iznenadne troškove, recimo kvadrat sa Marsom u Biku i Uranom, isto tako na nepredviđene troškove, nepredviđene neke stvari, pošto je znak Bika, Mars je u Biku, energija novca je takva da se troši na sve strane. Recimo, bit ćemo ekstravagantniji ovog leta, potrošit ćemo malo više od planiranog na putovanjima i tako dalje, zašto da ne. I naravno, sa Venerom u Lavu je ključna stvar, pošto Venera u Lavu ima za dispozitora Sunce, a Sunce jeste negde sopstvo, ono što nosimo u sebi. Znači, da bismo s Venerom u Lavu, svi vi koji je natalno, to je svi mi koji je natalno imamo, da bismo mogli da dosegnemo sreću u partnerskim odnosima, ključna stvar je da zavolimo sebe sa svim svojim manama, vrlinama. I bukvalno je za Veneru u Lavu to ključno, jer ona nekako protrči kroz taj deo priče ljubavi prema sebi, već pokušava nekako da se dopadne, a manje nekako obrati pažnje, to sam i ja kao mlađa, na ono što ona zapravo jeste. Dakle, ključna stvar kada nam je Venera postavljena tako da je u znaku Lava, je da naučimo da zavolimo sebe sa svim svojim nesavršenostima i samo takvi smo prosto sposobni da zračimo energijom koja će privlačiti ljude koji mogu svu tu ljubav koju Venera u Lavu može da pruži. I negde da smo svesni mesta koje nam pripada. Jer Sunce je svest. Venera u znaku Sunca simbolizuje svest o tome šta smo. I dobro i loše. I negde da kao takvi imamo određenu poziciju koju smo zaradili. I da očekujemo prosto da nam nešto šta nam pripada dođe. A kada tranzitira Venera kroz znak Lava, onda obično biramo neka viđenija mesta za izlaske, mesta puna svetla, negde gde stvarno onako, da kažemo, gde su pretežno postavljene stolice, stolovi u kružnom obliku, ono okrugli sto i tako da je to sve jeste neka simbolika Venere u znaku Lava, pa dakle dame i gospodo koji ste slobodni, birajte ovako neka fancy viđenija mesta za izlazak do 6. avgusta i ovako dobra je šansa da vam se baš mesta zabave jesu simbolika Lava, Venere u znaku Lava, velika je šansa da vam se tamo neko dopadne, pa opet shodno vašim pozicijama, da se nešto iz toga izrodi. U svakom slučaju ne može vam biti dosadno, može vam biti vrlo lepo, interesantno, Venera u Lavu nosi puno strasti, a naravno izazov u kvadratu sa Marsom kada se bude približilo, dakle do tog nekog 21. jula, vodite računa da se ne raspravljate, da se ne svađate, posebno oko nekih glupavih stvari, financija ovoga ili onoga, na kraju novac dođe i prođe, ono što ostane jeste naš osjećaj kako nam je u nekom trenutku bilo, tako da treba tu širu sliku sagledati. Uvijek najljepše definiše stvari, znači mogli bi da se fokusiramo na trenutak, zar ne ovoga ljeta malo? Jeste, upravo tako, da se fokusiramo na trenutak, da uživamo u njemu i pošto nam je i Merkur sa Venerom u znaku Lava, da malo jasnije kažemo šta želimo. Jer nekada ne mogu ljudi baš da pročitaju naše misli, pa se mi onda naljutimo, ja on nije mi uradio ili uradila to i to. Pa reci, evo ga, Merkur je u znaku Lava, da jasno, konkretno i otvoreno govorimo i onome što nam treba, i onome što želimo, i onome na kraju i onima koje volimo. Apsolutno. I kao jedna najljepša račica, kako se kvalitetno provodimo u vrijeme rakova? To jest, kako se živi kad je vrijeme rakova? Pa nije nama rakovima lako sa savima, sa našim emocijama. Pa prosto, znaš kako, sezona raka je sezona u kojoj mi obraćamo pažnju više na ljude koje volimo oko sebe, na porodicu, na prijatelje. Prijatelji jesu zapravo porodica koju sami biramo. Posvećujemo im vreme. Venera je sad u Lavu, Sunce, dispozitor u raku. Znači, vreme da negde jasno pokažemo ljubav i svojim prijateljima i svojoj porodici, da malo nađemo više vremena za ljude koje zbog poslovnih obaveza ovih ili onih ne stižemo da viđemo često, pa nekako da napravimo malo mesta za njih
u svom životu u narednim danima. To bi bilo zaista divno. Mislim, znaš, ja svaki put kad pričam s tobom, ja se još dodatno probudim i još dodatno shvatim koliko je meni, evo ja volim lično da podijelim sa našim dragim gledaocima, nekako se ljudi povezuju preko ličnih stvari. Ono što vidim da je nekako moje breme, makar sada u ovoj godini, jeste stvarno neki fokus na mene. Zaista imam veliki fokus na posao, to sam sama izabrala i poslala energiju tamo i to je jednostavno ono što se desilo. Ka čemu se usmerimo? Usmjerila sam se. To nam doći. Onda ne mogu ni da se žalim što kod mene ljubav i slabima. Kod mene se moram ti razrešavaju sve neki kosmički susreti i nekakve preintenzivne emocije kroz poglede i kroz neki flert. Uopšte se ništa konkretno ne desi, samo imam te neke... Gdje ti je Venera? U Djevici. A pa tvoja Venerica će od 6. avgusta pa do 5. septembra. Znaš šta je interesantno s Venerom u Devici? Pominješ posao, posao, ljubav prema poslu. Jeste simbolika Venera u Devici. Tako da ti mogla recimo na putu do posla nekoga zanimljivog da upoznaš. Putem nekih poslovnih komunikacija, saradnje i tako dalje. I s Venerom u Devici smo poprilično izbirljivi. Zato je to malo onako lošije mesto za Veneru. To je Venera u znaku pada. Jer po prirodi Venerin posao je da ona ne analizira, da ona jednostavno oseti da ide, ona je nesvesna planeta, jel? A kada je u znaku Device, tu je Merkur, ovaj dispozitor, i ona puno razmišlja, ona analizira da li je dovoljno dobra, nije dovoljno dobra, ili mesto neko odgovara ili ne. Sa Venerom u Device, verujte mi, ja nisam srela žene koje će ikada sa Venerom u Device doći negde nespremne. Znači, to su žene kod kojih je svaka dlaka, sve je kako gore, tako dođe, sve je pod... Što se kaže, cakum pakum, to su dame kojima je u kući uvek red, one ne mogu da funkcionišu u nekim haotičnim stanjima. Znači, ono što volimo, Devica predstavlja red, posao, također je Devica obaveze, također Devica simbolizuje, znak Device simbolizuje i komunikaciju, ali i prosto usluživanje drugih ljudi. Ljudi koji imaju Veneru u Devicu vole da one koje vole jednostavno dvore, da im donesu jednu, drugu, treću stvar, da kažu čekaj, stani, neka ja ću da donesem ovo ili ono, nemoj ti ja ću. To je ključna stvar Venere u Devici. Negde healing za Veneru u Devici je da pusti da joj neko nešto učini i da ona malo otpusti tu potrebu da sve bude na svom mestu, nekako da malo više baš uživa u momentu. Naravno, s tom Venerom u Devici to ide, njoj ide teško sa time i nije osoba koja ima Veneru u Devici nesposobna da voli ili mesec u jarcu, na primjer, kad čujem to su hladni ljudi ovakvi, onakvi, meni se zavrti u glavi. Ne. Naravno, svaki mesec voli, svaka Venera voli. Mi Venerom pokazujemo šta volimo, mesecom primamo ljubav. Dakle, i te izazovnije pozicije, i mesec ti i Merkur. I Merkur, super. Vidi, tebe Saturn ako uči i muči do kraja 2025. do ulaska u 2026. godinu i postavlja ti sve neke ljude kontra tebi. To to primijetila sam i ona. Oni su ti prosto izazov da malo poradiš na ovim nekim stvarima, da otpustiš jednostavno. Da ne mora se da bude tako u milimetar, ti si tačna, precizna, pedanta, što se kaže uvek 5 minuta ranije, nikad kasnije i tako dalje. Da negde naučiš, nije sad smak svet ako nešto kasni, ako neka stvar nije baš sad ova šolja, ako je mesto ovde, ako je ovde. Nije to tako strašno. Nije. A je li bitno da shvatimo isto da su nam ljudi lekcije? Time bi nekako finiširala. Svi su nama ljudi lekcije. Tu nema priče. I svaki je odnos karmički. To kad kažu karmički ili nekarmički odnosi, ne, svaki je odnos karmički. Mi smo se svi nekada negde u nekom životu, u nekoj inkarnaciji sreli, uradili određene stvari. To su zapisi energetski kroz naš horoskop koji su dati i svi naši preci su tu i svi smo nekako tu i kroz naš horoskop, recimo, mi možemo da gledamo mnoge ljude u našem okruženju. Često, ja sam to od svog jednog od učitelja, pored Jovane Lučić-Gajić, Sanje Colje, Zlatko Zlatković je često stavljao akcent pokojni na to da on može iz jednog horoskopa da gleda, na primjer, i tvoju drugaricu i tvoju sestričinu. Postoji ta tehnika derivacije, jer mi smo svi sadržani tu. I svi ljudi koji nam uđu u život više odjednom su tu u našoj natalnoj karti i prosto predstavljaju deo slagalice zvane naš život i od njih svakako možemo puno informacija dobiti o samim sebi, samo je važno da naučimo prosto da gledamo na stvari tako kao da su tu kao neka vrsta mogućnosti za nas, a ne naš usud ili presuda ili ovo ili ono. I naravno uvek možemo i imamo tu sposobnost da
prekinemo neke loše prakse, da okrenemo novi list i da počnemo iz početka. Apsolutno. Hvala ti što me uvijek napuniš energijom, uvijek. I mnogo sam sreća nekako što imam priliku da upoznam nevjerovatno ženu poput tebe i da shvatim da ima nešto u današnjem razgovoru, ja shvatila, dragi gledalci, ima nešto u toj ljepoti puštanja i življenju u trenutku. Ima, naravno. Hvala ti puno na tome. Do sljedećeg puta vi čitajte, naravno, Jovanine tekstove, jer ne znate koliko može da vam promijeni dan i da vas urazumi i da vam ga uljepša u isto vrijeme. Jer ona je ta, hvala ti što ste izdvojila vrijeme za mene. Hvala tebi. Mi sada idemo na jedan muzički predah, pa je vrijeme za našeg sljedećeg gosta. Ja ću, Boga mi, da živim u trenutku, sad više no ikad.